Tako da će biti važnih tema u toku čitavog jutarnjeg programa, ali prvenstveno za porodicu i decu posle 10 sati, tako da ostanite uz Novo jutro. Rekoh ja, onako kišica neka, rominja ovoga jutra, ovog 16. maja, maj ne liči na maj. Juče sam pročitala nešto što je jedan moj drug napisao, kaže, nemam ja hiljade majeva u životu, pa da mogu jedan da protraćem ovako, i to je istina. Istina, istina, ali da, vreme je tako, ali hajde da bar se fokusiramo na lepše stvari, temperature u dvocifrenom broju, poprilično visoka, tako da, eto, bar kada govorimo o temperaturnim vrednostima, ide nam na ruku. Lepo. Ako volite kišu ovog jutra, ona pada trenutno u prestonici, Ćupriji i Kuršumliji, ali zaista temperatura vrlo visoka ovog jutra, najtoplije u Velikom Gradištu sa 18. Podeljkom, trenutna temperatura u Nišu 17, u prestonici 16, u Novom Sadu 14, jedino je na planinama temperatura oko 10. Podeljka, a tokom dana najviše dnevne vrednosti kreteće su u intervalu od 20 na krajnjem severu, pa sve do 26. Podeljka koliko se očekuje na jugoistoku naše zemlje, tačnije u Pirotu. I kao što rekoh, vrednosti podsjećaju na maj, ali ne i ovo vreme. I dalje nas prati promenljiva oblačnost koja će donositi mestimičnu pojavu kiše u svim krajevima. Međutim, uz ovu kišu stiže nam i saharski pesak, pa će padati takozvana žuta kiša, što znači da, dragi naši vozači, povedite danas računa u vožnji, ali i nemojte prati automobile, bar ne do ovog vikenda koji nam donosi nešto lepše vreme. Vetar će i danas duž čitave naše zemlje duvati umerenim do pojačanim intenzitetom, posebno u Košovskom području, ali je dobra vest takođe da ovaj vetar postepeno slabi, pa nas i u narednim danima očekuje vetrovito vreme, ali naravno jugoistočni vetar biće osetno slabiji već sutra. Ovi oblaci nas neće napuštati, biće uslova i za pokoj sunčani interval, ali svakako očekuje nas oblačno vreme, posebno u četvrtak kada će u ovoj nedelji ovaj dan podsjećati zaista na pravu jesen i po samim vrednostima i po samim vremenskim prilikama. Tada nas očekuje pretežno oblačno vreme uz temperaturu ispod 20. Podeljka, da bi nam se sunce od petka vratilo i tada stvari već kreću na bolje. Pred nama je sunčan i topao vikend kada ćemo konačno moći da se skinemo u kratke rukave. Moći ćeš da voziš bicikl koji toliko voliš, a onda od ponedeljka ponovo promenljivo. Eto, dobro, promenljivo vreme čitavog maja. Vreme je i za prvi nacionalni dnevnik u okviru Novog jutra. Ja vas očekujem za nekih 20 minuta. Prelistavamo dnevnu štampu. Hvala. Mi pričamo jutros kako ovaj maj ne liči baš na maj. Kišovito je, mada je toplo. Kako će biti do kraja nedelje i do kraja maja, šta kaže Milica? A kasnije pričamo i o letnim turističkim aranžmanima koji su skoro pa rasprodati. Ljudi su željni sunca. Nadam se da ćemo imati to sunce, bar i u Beogradu, u junu, julu. Ovaj maj nije bio takav. Dobro. E sada, trenutno pada kiš u Kuršumliji, Velikom Gradištu i Sremskoj Mitrovici, dok i u ostalim predelima trenutno oblačno, ali suvo. Tokom dana kiša će se mesimično pojavljivati svuda. Toliko od mene, Milice, takođe sa nama da nam kaže do kada će da pada ova kiša, imali ikakvih naznaka da će da prestane. Milice, dobro jutro. Dobro jutro, Majo, naravno da ima. A danas nas očekuje i padavine takozvane žute kiše, što znači da danas nije pogodno za pranje vaših automobila, jer će saharski pesak biti prisutan u kiši koja će padati tokom čitavog dana pretežno svuda. Danas će biti uslova za vrlo malo sunčanih intervala koji će se prvenstveno pojaviti na zapadu naše zemlje, dok će se najviša dnevna temperatura kretati u intervalu od 20 stepeni na severu, pa sve do 26. Podeljka koliko se očekuje na jugozapadu, tačnije u Pirotu. U ovom trenutku najtoplije u Nišu sa 17. Podeljkom, u prestonici trenutno 16, u Novom Sadu 14, najhladnije na planinama sa vrednostima ispod 10. Podeljka, ali svakako danas ostaje prijatno toplo i toplije u odnosu na jučerašnji dan. A vetar koji i danas duva pojačanim intenzitetom u Košovskom području, već sutra postepeno će početi da slabi, pa možemo očekivati prijatnije vreme i sutra uz pokoji sunčani interval, ali i uz oblake koji će naravno i sutra donositi kišu. U četvrtak pravi jesenji dan sa vrednostima pretežno ispod 10. Podeljka, potpuno tmurno uz čestu kišu, dok nas od petka očekuju duži sunčani periodi, samim tim i porast dnevne temperature i konačno za vikend to sunce, kako
kao što si rekla, koga smo svi željeli. Ja, konačno, jedva čekam, ali vidimo i sledeće. Za sportske aktivnosti. Sreda i četvrta kišica, onda malo da se obradujemo. Sad se radujemo kad je 2-3 dana. Već ovog vikenda možemo očekivati duže sunčane periode i povratak proleća. Međutim, u ovom trenutku slaba kiša pada jedino u prestonici i u Somboru, a severni predeli svih ovih dana, pa i danas, svežiji su u odnosu na južne krajeve, a najviša dnevna temperatura upravo će se tako i kretati. Od 20. podeljka na severu pa sve do 26 stepeni koliko se očekuje na jugoistoku naše zemlje, tačnije u Pirotu. Najtoplije je ipak u ovom trenutku u Nišu sa 18. podeljkom, u prestonici trenutno 16 stepeni, dok je u Novom Sadu 15, a najsvežije na Homoljskom Crnom Vrhu sa trenutno 7 stepeni u plusu. I kao što rekoh, pretežno je obločno, ali i suvo u ovom trenutku. Međutim, tokom dana kiša će se pojavljivati pretežno svuda u obliku lokalnih pljuskova ili kratkotrajne prolazne kiše, a sunčani intervali mogu se prvenstveno pojaviti tokom popodnevnih časova na zapadu naše zemlje. Međutim, u ostalim krajevima i pretežno svuda biće obločno tokom dana, kao i vetrovito u Košovskom području, gde i dalje jugoistočni vetar duva umerenim do pojačanim intenzitetom. U nastavku sedmice možemo očekivati toplo, ali nestabilno vreme uz slabljenje košave već sutra, a ovi oblaci koji donose kišu smenjivaće se i sutra sa sunčanim intervalima. Međutim, pravi jesenji dan uslediće u četvrtak uz temperaturu koja će biti pretežno svuda ispod 20. podeljka i naravno uz čestu kišu. Tada, dok nas od petka očekuje poboljšanje vremena, porast temperature, sve duži sunčani periodi koji će preovlađivati za vikend uz vrlo malu šansu za kišu. I danas takođe žuta kiša, kiša sa saharskim peskom, tako da eto i to treba naglasiti. Toliko za sada. Hvala najlepše.